emisije. Pozdrav moji dragi razmini svetlosti. Ako se pitate gde se to nalazim danas, nalazim se u boksu mojih dragih prijatelja dlakavih četvoronožaca, kojih imam petoro. I pošto sam ovde danas jedino našla svoj mir da odvojim ovo vreme i da popričam sa vama o jednoj temi koja mi je jako, jako inspirativna. Juče sam primila mail od naše divne čitateljke Vesne koja me ispričala mi je jedan događaj koji se desio i inspirisala me da sa vama podelim i neko svoje iskustvo vezano za tu temu, a tiče se znači viška kilograma, znači kompleksi koje imamo, neke kritike koje nam drugi upućuju, neke polukritike kroz šalu, onako provučeno, znate sigurno o čemu pričam. Pre svega, na primjer, kada sretnete nekog na ulici, recimo neku poznanicu ili bilo koga, i prvo što vam kaže, pa ti si se ugojila. Jer znate taj osjećaj, onako kad vam krenu žmarci i kada onako osjetite kao da vam se u stomaku nešto preseklo na sekund. Isto tako kada odete na božićni ručak ili na neki porodični ručak, nije bitno, vidite se sa rodbinom i onda oni krenu da se šale sa vama na taj račun. I koliko vam je neprijatno, koliko vas to negde pogađa i koliko vas to negde slama i onako urušava vaše samopoštovanje. Definitivno, sigurno sam znači da među vama postoje takvi i žela bi sa vama da pobričam o tome i da podelim sa vama svoje neko iskustvo. U srednjoj školi, znači početkom srednje škole, postala sam jako svesna tog nekog fizičkog aspekta sebe, fizičkog izgleda i počela sam jako da se opterećujem sa svojom kilažom. Imala sam neku normalnu kilažu, međutim to u mojoj glavi nešto nije bilo dovoljno dobro i kako treba i počela sam da primenjam neke jako stroge, rigorozne dijete i potpuno sam poremetila svoj neki prirodni balans i naštetila sam dosta svom zdravlju, ali to je sad sasvim druga tema. Jednostavno nisam tada imala nekog da me uputi, da mi kaže da ne radim to, da to nije prava stvar, da je to sasvim nešto iskrivljena slika realnosti, a pogotovo znači kada ste mlada, devojka, mlada tinejdžerka, znači tek upoznajete sve kako šta funkcioniše, prosto lako je da negde skrenete sa tog puta i da se poistovetite sa nekim idealima koji su lažni, da tako kažem. Od tog perioda srednje škole pa nekoliko godina kasnije ja sam se jako ugojila i bila sam baš debela. Imala sam 75 kg naspram moje visine koja je 160 i nešto sitno. Jako sam patila u tom periodu svog života. Zaista mi je bilo jako teško i počela sam da se zatvaram u sebe, počela sam da gubim to neko samopoštovanje, samopouzdanje, ne znam, prestala sam toliko i da se družim, nekako sam onako baš sam se osjećala apsolutno ne dovoljno dobro, ni približno nekim standardima i osjećala sam se konstantno loše u vezi toga. Postoji jedna stvar, to je da u jednom trenutku moj otac mi je rekao, pozme kao dođi kao nešto da ti kažem i onako baš nešto kao važno, onako tako mi je delovao da će sada da kaže ne znam šta, i ja kao šta je bilo i on kaže kao koje si se ti skoro pogledala u ogledalo, i ako jesam da što, on kao pa kao ti vidiš kao na šta ti ličiš, kao zašto to kao radiš sebi. Zamislite kad vam to rodite kaže, znači verujem da mnogim od vas je slično desilo i neko vas je toliko povredio. To je nešto što je onako kao nož kroz srce i zaista mi je bilo jako teško da pokupim deliće svog samopouzdanja nakon tako jedne izjave, nakon tako jedne rečenice od osobe koja je moj roditelj. Znači, ako moj roditelj ima tako mišljenje, zamislite onda kako imaju drugi ljudi. Znači, to mi je bilo strašno i jako me to bolelo i što je najveći fazon u svemu tome, ja sam njemu poverovala. Ja sam prosto bila ultra nezadovoljna sobom.
Molim? E, snimam. E, evo me, ovde sam u kućici stavila, znači ne pitaj kako sam posložila, ništa me ne pitaj, sedim u kreći kućici i snimam. Eto. Meni je to tada bilo strašno, onako kao nož u srce i urušilo je valjda i poslednje komadiće mog samopouzdanja koje sam i sama sebi, znači, stvarala pritisak i borila se nekako da kopingujem i da živim da, svim tim standardima koje sam morala da zadovoljim, a nisam, jel? Znači, osjećala sam se onako kao gubitnik. Još kad mi on to rekao, znači, valjda je raspršio svaku moju poslednju nadu i zaista, znači, zaista posle mi je dugo, dugo vremena trebalo da sakupim sve te deliće sebe i da se podignem na noge. Ali to je došlo onako nekako prirodno, kada sam krenula da živim sa svojim mužem, kada sam krenula da se suočavam sa životom, da samostalno odlučujem neke stvari i da onako ozbiljnim koracima samostalno kročim kroz život. Prosto ti kilogrami su se istopili i sada, pošto znam šta je pravi uzrok viška kilograma, sada mi to sve ima smisla i logično mi je kada se osvrnem na prošlost i kada pogledam iza sebe. I zaista ono, žao mi je što sam toliko sebe mučila i što sam takvu torturu sebi stvarala u vezi toga i zaista mislim da je to potpuno nepotrebno, zato vam i sve ovo sada pričam, da vi svi koji ste u sličnoj situaciji u kojoj sam ja nekada bila, prestanete tako da se obrušavate nemilosrdno na sebe i da se sekirate sa sekiricom i da od sebe tražite ne znam ni ja šta. Pre svega, kilograme treba da izgubite samo onda ako vi to želite, znači ako se vi ne osjećate dobro, ne znam, zbog zdravlja ili zbog, ne znam, ako se u vama javi neka inspiracija, a najmanje zbog toga šta misle i šta kažu drugi ljudi. Znači to što ne treba da vas zanima i ne treba da vas dotiče, jer ljudi će u suštini uvek pričati, znači ne možete im zapušiti usta i ne možete tu neku njihovu malu zlobu vi sad izboriti s tim na kraj i sve te neke kao dvosmislene šale ili ne znam neke petkalice i komentare koje primate od nekog ko vam je blizak ili ne znam na poslu ili ovako uopšte, sami sebi namećete neke komplekse, znači nemojte stvarno to, nemojte tome toliko poklanjati pažnju, nemojte se fokusirati na to. Više kilograma je u svojoj osnovi strah od života, znači strah od, ne znam, gomile nekih obaveza, strah da nećete nešto uspeti, strah da nećete dovoljno biti dobri, strah da, ne znam, bilo kakav strah koji od života, znači ili na primjer da se suočite sa nečim novim, nekim novim iskustvima i onda samo to zatvaranje u stvari vi se tim viškom kilograma štitite, jel? Znači telo samo od sebe, to je instinkt, vi se time štitite i branite se od potencijalnih loših iskustava u životu. To je apsolutni uzrok viška kilograma i mislim da džabe da, na primjer, se upuštate u neke dijete i da sebe mučite i strpljujete ako je taj uzrok još uvijek u vama. Znači, to je samo spoljna manifestacija toga. Treba da poradite na sebi, da, eto, zaista zasučite rukave, onako i nogavice i rukave i da zakoračite u život, da krenete da radite nešto što nikada niste, a od uvek ste želeli, da kažete nekome nešto što nikada niste, usno vam je stalo negde u glavi, znači da se ispoljite. U suštini da se suočavate, da nekako, eto, da se usudite i da krenete da zaista živite, da zaista živite život. Jer u suštini to je, kažem vam, to je poenta tog viška kilograma. Nema tu nikakve mudrosti, nikakvih gena, nikakvih naslednih, ne znam nija čega. Naravno, mislim, odlično je da se hranite zdravo i to je sasvim jedna druga tema, ali čak ni to, verujte mi, znači čak ni to ne utiče. Kažem vam, kada sam krenula da živim sa svojim mužem, znači kada smo krenuli da živimo zajedno, mi smo se preselili u Beograd i tamo smo bili jako duže vreme i u tom periodu ja sam bukvalno sa 75 kg, ja sam spala na 47. Znači, možete vi da zamislite koliko je to broj kila koji je nestao sa mene, ali ja apsolutno nisam, znači,
jela sam, mogu vam reći, onako baš dosta lošu hranu, nismo tada imali ni novca da kupimo sebi sad ne znam kakve organske i ne znam nija šta, kakve hrane skupe i ne znam kakvo mleko i ove neke napitke i voće i šta ti ga znam, znači jela sam najobičniji margarin i hleb i ne znam da li sam još nešto jela, mislim tako neke najobičnije stvari, mislim najjeftinije stvari. I čak i pored takve ishrane, ja sam se prepolovila, eto kažem, znači sa 75 spala sam na 47. Ali, kada smo krenuli da živimo zajedno, kažem, znači, suočila sam se sa mnogim stvarima, onako, po prvi put samostalno. Po prvi put sam nekako počela samu sebe da tražim, ono, u nekom smislu, znači da gledam šta osjećam prema porodici, prema nekim ljudima, neke nerazrešene stvari, znači onako počela sam nekako da radim na sebi, krenula sam da radim, znači kontaktirala sam mnoge ljude svakodnevno, znači naravno tu su se rodili mnogi kontrasti i mnoge iskustva i mnoge komunikacije, da tako kažem, ali proživjela sam razne situacije i loše i manje loše i srednje i dobre, ali, znači, ali pokrenula se jedna akcija u mom životu, znači prosto zakoračila sam u taj svoj život i krenula sam da se suočavam jedno po jedno iskustvo, jedno po jedno iskustvo. Naravno, znači kada hoćete da se suočite sa životom, to ne možete da učinite iz svoje vaše male bezbedne sobice, nego morate da izađete na vrata i da krenete da pričate sa ljudima, samim tim da se krećete, što zaista puno pomaže u svemu tome. I eto, kažem vam, to se meni desilo. Znači, bukvalno kilogrami su se istopili sa mene i postala sam nova osoba. Jednostavno, krenula sam da zaista živim ovaj svoj život. Kažem, znači, ako neko u vašoj porodici postoji ko ima više kilograma, ko je buckica ili ne znam ko na poslu ili neki vaš prijatelj, znači nemojte ih maltretirati, nemojte se šaliti sa njima grubo, nemojte ih stalno podsjećati na te komplekse koji su i onako već svesni. Znači pokušajte eto da im pomognete na neki način pozicijom koliko god vi to možete. Nemojte im samo otežavati. Druga stvar, ako te, kao što sam ja nekada bila, znači da vas rodbina zeza u vezi toga, da stalno neko zbije neke šale, da imate komplekse, jednostavno ne slušajte te ljude. Ti ljudi ne znaju šta će od sebe, onda jednostavno moraju tako da pokinguju u druge i da im ukazuju na njihove neke mane da ne bi gledali sebe, jel? Znači to je klasična definicija. Ali nemojte obraćati pažnju na to, jer sve što u životu radite treba da uradite zbog sebe. Nemojte, znači, samopoštovanje i samopouzdanje, tako je jedna delikatna stvar, to treba samo da negujete, jer i ovako vam je teško, i ovako imate hiljadu izazova svuda naokolo oko vas, znači pritisaka sa svih strana da zadovoljite razne ideale. Nemojte sada i vi još biti ti koji ćete da slušate tu ko je koga i da sami sebe još više bičingujete i da terate sebe da ste, ne znam, ovakvi i onakvi, a to je sasvim suprotno nekoj vašoj prirodi. Mislim, postoje mnoge osobe koje uopšte nisu ni debele, ali skroz umisle da jesu i onda tako stalno se gledaju na ogledalo, stalno nešto mere se, nemam pojma, nikad nisu dovoljno dobri sebi. Mislim, to je bolesno, to je stvarno jedan oblik tog nekog uskraćivanja samoljubavi i to vam uopšte ne treba, jednostavno batalite to, ovaj život je tu da bi se zabavili, iskoristite svaki moment, govorite sebi koliko ste lepi, volite sebe i neka ta ljubav pređe i na tu neku hranu, eto koliko god možete sebi dajte neku zdravu hranu, znači pripremite sebi hranu sa ljubavlju, tako se to radi, a ne da, na primjer, sad fokusirate se na to kako ste ružni i debeli i kako niko ne može da vam pomogne, kako je to nasledno i kako su svi bolji od vas i onda tako se bacite u depresiju i sve ostale oblasti u vašem životu onako samo krenu nizbrdo, pošto to je sve povezano. Znači krenite od toga da volite sebe, dajte sebi prostora. Pa šta, ako ste debeli, budite jedan period u svom životu i debeli. Ko vam može bilo šta zabraniti? Ko može bilo šta reći? Ko što ima prava bilo šta da vam kaže? Vi volite sebe, vi ste sebi lepi, vi volite svoje telo, vi volite svoje osobine. Šta vas briga šta ko drugi misli? Ljudi će uvek misliti, znači to ne možete iskontrolisati. Jednostavno ne možete. To je ono kao kad neko kaže, evo baš danas je
sam pročitala jedan komentar i objavila sam ga i na Facebooku od naše drage čitateljke Bojane, koja je rekla kako je krenula da radi knjigu pozitivnih aspekata i bilo je super i sve i primetila je pozitivne promene i onda je došla sestra i ispričala kako je neko ogovara. Mislim, ako ćeš ti da se baviš time, ko te je sve ogovarao, da zapisuješ, da pratiš, da meriš, da te to negde povređuje, ti ćeš živjeti u 100 života. Prosto ljudi su takvi, mislim, ne možete vidjeti neko... Ja znam, ne znam, 100 puta sad vidim se sa nekim poznanicima, prijateljima, ljudima, rodbinom, nije bitno. Ja tačno znam šta oni misle ili ne znam šta kažu kad ja o njima okrećem leđe. Sad kad bi ja krenula da se opterećim oko toga, joj, majko mila, da ispravljam krive drine tuđe neke stvari, prosto to toliko umara, jednostavno ni ne možete to da postignete. Fokusirajte se na ono što je za vas pozitivno. Fokusirajte se, eto na primjer, znači, mnogi od vas koji imate više kilograma, vi to ne biste možda ni primetili, niti ikad menjali da se vi pitate. Nego, ne znam, 100 puta vam je neko nešto rekao, e, debela, ovo je ti, ovo je, vidi kako si ovo, u alti kipi, ovde alti kipi, ovde vama se stvorio taj neki pritisak. A možda vi nikad to ne biste ni menjali, jer prosto, eto, ušte ne razmišljate o tome i to nije neki vaš, neka vaša želja, neki vaš put. S druge strane, postoje mnogi od vas koji bi želeli da smršate, a ne znam, nemate dovoljno inspiracije, volje, ne znam nije šta. Znači, za vas mogu da kažem, eto, ispričala sam vam svoj primjer i kao i uvek da se fokusirate na ono što je pozitivno i da krenete malim koracima da što manje kritikujete sebe. Znači, nemojte se kritikovati, to je nešto najgore što možete sebi da uradite. Jer prosto, kada se kritikujete, samo sve što uradite pozitivno automatski pada u vodu. Znači, rezultati opet ste na nuli, ništa niste uradili. Ja sam nedavno otkrila na YouTube-u jednu Poljakinju koja radi vežba i jako sam se oduševila kako ona to sve radi, svidilo mi se, jer dosta kratko traje, ne znam, 15 do 20 minuta, otprilike tako nešto. Ne znam da li znate, možda ste i čuli. Stavit ću njen kanal u infobox ispod videa, pa možete da proverite o čemu se radi. Uglavnom, eto, ja na primjer sam se inspirisala njome i prosto imam u sebi neku želju da zateknem malo svoje mišiće, ne znam, da fizički se pre svega bolje osjećam i eto, baš ću da počnem da radim te vežbe i to mi je sada zanimljivo, onako baš mi je zabavno to. I hoću to da vam kažem zato što je upravo to razlog zbog čega biste bilo šta u životu trebali da radite, zato što vam je nešto zabavno i ne znam, zaintrigira vas, želite da proverite to, da ne znam, se upustite u taj neki izazov i šta ja znam, eto, da se na kraju kada se zabavi, to je u stvari suština. A nikada ne treba da radite bilo šta, pa ni da skidate kile zbog, iz nekog osjećaja da vam je dosta samih vas, da ne znam, ste ružni, da ovo, da ono, da, mislim, to je stvarno, krećete iz jedne negativne tačke, iz tačke neke nemoći i naravno to iskustvo ni ne može da bude zabavno za vas. A to je poenta svega. Poenta svega je da se dobro osjećate i da se zabavljate, pa i dok radite vežbe, pa i dok skidate kilograme, pa i dok jedete zdravu salatu ili bilo šta, znači šetate se, radite neke kardio vežbe, bilo šta. Poenta jeste da se zabavljate. To je u suštini ključ svega. I onda u tom nekom raspoloženju i možete postići mnoge lepe stvari i manifestovati svašta. Lepo, ono što želite, naravno. Tako da radnici svetlosti, dragi moji, volite sebe, to je najbitnija stvar. Nemojte slušati druge, nemojte uopšte obraćati pažnju. Recite sebi, boli me uvo šta iko misli o meni. Osjećat ćete se slobodno kad to kažete, kada stvarno naviknete sebe da tako razmišljate. Sve što radite u životu radite zbog sebe, zato što to vi želite, zato što vas to zabavlja, zato što to radite iz neke ljubavi prema sebi. Bilo koja druga emocija je bez veze i nema smisla da bi, kao razlog da biste nešto počeli da radite. Dragi moji radnici svetlosti, nadam se da vam se dopao ovaj video i da vam je ova tema bila interesantna, porazmislite o tome. I nemojte sebe da kažnjavate, to je poslednje što treba da uradite, treba da volite sebe onakvi kakvi ste i da gledate da što više sebi pomognete, a ne da odmažete sebi tako nekim glupim kompleksima i da razmišljate o tome šta drugi misle. Ljubim vas puno, vidimo se uskoro. Ćao!